tema o kojoj ću danas najviše govoriti upravo je jedna od tema gde se moglo videti da su neke stvari pokušane da se pomere upravo zahvaljujući određenom pritisku i interesovanju institucija iz Brisela i sa drugih mesta. Dakle, to je tema izbornih uslova. To pitanje je izuzetno važno ne samo sa stanovišta političkih kriterijuma, već i sa stanovišta kriterijuma koji su vezani za vladavinu prava, kao rezultat kombinacije jednog minimalističkog pristupa od strane vlade i nedovoljnog pritiska sa strane međunarodnih institucija, dobili smo izmene zakona koje realno ne mogu da poprave na neki bitan način stanje u ovoj oblasti. Kada smo predlagali da reforme budu celovitije, da obuhvate sva sporna pitanja, odgovor je bio ne može se menjati propis koji je bitan za izbore u izbornoj godini. I onda dobijemo situaciju da se baš u toj izbornoj godini menja ključni zakon, a to je zakon o izboru narodnih poslanika, smanjuje se cenzus, uvode se pravila o zastupljenosti polova i tako dalje. Znači, menjaju se neke od ključnih odredbi koje su bitne za izbore, a to nam sve pokazuje da je bilo moguće, samo da je bilo bolje da se izmene i svi propisi koji su bitni za izborne uslove. Mi smo u mnogim segmentima primjene antikorupcijskih zakona došli u fazu gde možemo da govorimo ne samo o odsustvu volje da se zakoni primene, već i o postojanju volje da se oni ne primene. Dakle, jedan sledeći stupanj, i to je naročito vidljivo u jednoj temi o kojoj smo govorili, pisali i u Alarmu i govorili malo detaljnije na posebnoj konferenciji za štampu, to je to VD stanje kako u javnoj upravi, tako još više u javnim preduzećima. Javne nabavke, veoma bitna tema za korupciju. Imali smo nastavak prakse da se umesto primene domaćeg zakona primenjuju posebne procedure, donose posebni zakoni i praktično se izuzima sve ono što je najvrednije od javnog nabavki iz tog režima koji bi trebalo da se pokrije zakonskim procedurama.